Kao prvo za Zorana Kesića, promotera, genijalca, zlatna medalja, molim vas, zlatna medalja. Zašto ovo? Za doprinos za peglanje. A sada evo naočale za kolegu Kesića, molim vas da ti budućnost bude svetija i lepša. Evo, gospođice, gospodine. Čekaj da kažem, kad Blaža izađe, svakog napravi budalom. Evo. Dobar dan, Pirote, spremio sam jednu pesmu. Slušam već godinama kako je bez mana i kako je dobra kobasica peglana. Zato sam se utorak skoro upiško kad mi se javio iz Pirota Miško. Evo ga Miško. Kaže, Blažo, dođi kod nas na sajam, dobit ćeš i kilo kobasice za najam. Kažem ja njemu, čuo sam da je to moćna stvar za onu stvar, a on kaže, slušaj drugar, kakva kamagra, vidit ćeš šta je pirotska viagra. Diže iz mrtvih i staro i mlado, tvoje će žena misliti da je zvekno tornado. Sad mi je jasno zašto je uvek veseo Kesić Zoran i zašto je za šalu uvek oran. Od sutra i ja živim novi život. Živela peglana kobasica, živeo